Iako male hidroelektrane spadaju u sisteme koji obezbeđuju obnovljiv vid energije, njihov uticaj na prirodnu okolinu je ogroman. Procena je da ne postoji mini hidrocentrala koja ne narušava životnu sredinu. Iz tog razloga sve više građana Srbije protiv njihove izgradnje. Ovom temom u emisiji Sasvim prirodno bavi se i moj kolega Jovan Memedović koji je bio na istoku Srbije i obišao reon između Pirota, Babušnice i Surdulice u potrazi za lokacijama gde se grade ili postoje mini hidrocentrale. Jovane, nikada do sada ovako nismo mogli da vidimo kako to zaista i izgleda. Jeste, pričamo već o tome, ima protesta na sve strane, ali još nikako da shvatimo šta je problem, je li tako? Pa ajde pokušamo mi sad u nekoliko minuta, pre svega slikom, da pojasnimo ljudima da shvate kako izgledaju mini hidroelektrane i šta je tu osetljivo, šta je zapravo osetljiva tema. Pre svega, jeste obnovljiv je izvor energije. Preporuka Evropske unije jeste da se pređe što više može na obnovljive izvore. Ali to nije jedini obnovljivi izvor. Vetroparkovi, biomasa, geotermalne vode, hidropotencijali. Mi smo se uhvatili za hidropotencijali iz prostog razloga što smo, na sreću i Božijom nekim voljom dobili takav potencijal, pa možemo da se time, da se koristimo. Ali kako? Osetljiva je stvar, traži veliko uključenje stručnjaka, ne može tek tako da se postavi jedna betonska brana u prirodi, u nekom malom potoku i da se napravi isplativ način eksploatacije. Nešto se mora tu pokvariti. Kvari se naravno i vetroparkovima. Ni oni nisu potpuno bezbedni, ali u Evropi su ipak vetroparkovi na prvom mestu kada je u pitanju obnovljiv izvor energije. Šta smo radili? Mi imamo preporuku Evropske unije i hoćemo da uđemo u Evropsku uniju i onda ajde da zadovoljimo taj deo, ajde da vidimo kako ćemo, država raspiše tako neki konkurs, propiše uslove, ljudi se jave i naprave hidroelektrane. I sve je počelo 2011. godine kada je to moguće. I onda sad narod protestuje jer vidi konačno kako to izgleda i u praksi se pokazalo koliko je to osjetljivo i koliko može da povredi prirodu. Ali odmah da kažemo, investitori sami po sebi ne mogu biti krivi jer nije to njihova volja bila, ja hoću da napravim mini hidroelektranu. Država je to omogućila, a oni su se javili na konkurs i dobili. Ajde da kažemo to, da ih ostavimo po strani. Da vidimo kako izgleda mini hidroelektrana, kako funkcioniše i šta je tu najveći problem. Pregradi se rečica, napravi se takozvani vodozahvat. Sa jedne strane je odvod vode u kaskadama da bi i ribe mogle da ga koriste. A sa druge je mreža, pa odvodni kanal, pa sve do cevi. Cevi se sprovode najčešće zemljom ili kroz samu reku ili pored prečicom. One se postave u dužini od 2 do 5 km. Kraj cevi je u mašinskoj zgradi gde je i turbina. Voda svojim pritiskom pokrene turbinu i ponovo se kasnije sprovede do rečnog toka. Na papiru to dakle izgleda ovako. Kada izađete na teren, pogled na mini hidroelektranu više nije tako lep kao na slici. U sred prirode, betonske mase, brana, zidovi, rešetke, a kod mašinske zgrade i buka. Ali dobro, to je samo estetika. Ovakve male hidroelektrane svakako da mogu dati neku korist društvu. One proizvode struju od vode koja posle izlaska iz turbine ostaje ili ti vraća se reci. U čemu je onda problem? Zašto se protestuje? Ovo je tok rečice iznad dve mini hidroelektrane. Napravit ću jedan mali eksperiment. Izmerit ću vodostaj ovde, najjednostavnije sa ovim komadom drveća. I da obeležim nivo vode pre, pa ću posle sići ispod mini hidroelektrana, pa ću izmeriti nivo vode posle. Ili ti vodostaj, ajde da kažem. Naravno, ovo je samo moja ideja i moj mali eksperiment, ovo nije, nisu zvanični podaci, daleko od toga. Ali evo, proverit ćemo. To je, toliko je duboka ova rečica, ovaj potok pre mini hidroelektrane. Sad ćemo ići dole ispod. E sad, vodostaj ispod hidroelektrane na ovom potoku praktično je duplo manji. Drugim rečima, kada je vodostaj ovako nizak kao sada, hidroelektrane ne bi trebalo da rade. Ali one ipak rade. A evo kako rade.
vrlo jednostavno. Zatvori se onaj odvod za rečni tok, za riblju stazu i sve što ima vode usmeri se u cevi za turbinu. E, dakle, ima i toga. I šta se onda dešava ispod vodozahvata? Ostaje samo suva reka ili ti mrtav životinski svet, u ovom slučaju autohtona vrsta, potočna pastravka. E, tako to izgleda kod nas. Naravno, verujemo da ima i onih brana koje rade pošteno. Dakle, rekao si, ovako to izgleda kod nas. Da li to samo kod nas izgleda? Pa, ovo je primjer nepoštenog rada. Kad neko zatvori onaj odvod za riblju stazu, pa usmeri svu vodu na cev... Praktično dobijete potop. To je nesavesno, apsolutno nesavesno i to je onda zločin prema prirodi. Eto, ljudi su ovo snimili, ovo nije ništa izmišljeno, niti je tendenciozno da se sad usprotivimo svi protiv hidroelektrane, ali ovih stvari ima. Generalno, praviti mini hidroelektranu na ovom potoku je, pa kako bi ja to mogao da kažem, prosto nije i tu mesto. Jer videli ste, vodostaj posle se svedi na nekoliko centimetara. Koja životinja tu može da preživi? Korito je praktično presušeno, da bili smo potok. A to je samo jedna mini hidra. U nizu je sledeća, što znači da ona polovina od onog štapa ide u sljedeći vodozahvat, pa ispod nje ponovo nastavlja se i na kraju je to suvo. I zakon za sada to dozvoljava. Čak i ministar Trivan je govorio na ovu temu i rekao da je problem tada nastao 2011. i da bi trebalo nešto uraditi. Apsolutno da treba sad, ajde kažem, mi smo kao zemlja potrčali da ispunimo uslove Evropske unije, pa smo sve to, ajde, i obnovljivi izvori energije, ali izgleda da smo mi tu malo zabrljali. I izgleda da to baš nije tako. I evo sad praksa pokazuje da je to mnogo veća šteta nego korist. To je moje mišljenje i neki moj zaključak na osnovu ovo što sam uspeo da vidim. Postoje sada protesti, postoje ozbiljne konfrontacije između lokalnog stanovništva i investitora. Investitori su dobili, imaju papir, dozvole, krenuli da rade, nepravilnosti u radu, u građenju su moguće, nije to problem. Stanovništvo više ne želi to. I još jedan problem države uopšte jeste kad se pobuni narod u nekom selu i kaže da neće hidroelektranu, pa saslušajte ga, uzmite u obzir i njihov glas. To se kod nas baš tako lako. Dakle, bio si na istoku Srbije, a koji delovi su najugroženiji potencijalno u naše zemlje? Imam samo fotografije, snimke i javljanja ljudi sa terena. Najružnije za videti, očigledno i najveći udarac prirodi je zadat na Koponiku i Jošanička reka. Ali ni ovde gde sam bio blizu Surdulice, pa Crna Trava, sve te rečice. Kako bih vam rekao, priroda gubi više elemente i subjekte prirode i postaje nešto drugo. Postoji to bazeni. Vi dođete u netaknutu prirodu i vidite jedan ogroman betonski zid sa leve, desne strane, voda. Posle toga jedva, ona više ne teče, ona zapravo posle samo curi. Opet je problem u našem tumačenju, preporuka, zakona. Generalno, kao da su zaobiđeni oni koji treba da se pitaju, a to su biolozi, ekolozi, oni da daju mišljenje. A pogotovo taj apsurd da se ovako nešto dozvoli u zaštićenim zonama gde su nacionalni parkovi, gde je priroda najosjetljivija. Mali poremećaj poremeti sve, odnosno uništi dosta to. I širu priču gledamo oko tebe u emisiji, tako? Jeste. U nedelju u 6:30, dakle, mini hidro. Da li nam je sve to trebalo? Otprilike tako je naslov emisije. Jovane, hvala ti najljepše što si bio opet sa nama.